Vratit ćemo se malo na poljoprivredu, jer od 10 pitanja gledalaca, 7 je, se vezuje za poljoprivredu. Dakle, evo ja ću da postavim pitanje poljoprivrednicima. Da. Gde bacaju svoj otpad kada prskaju kukuruz? Ja sam sa sela i to sam radio i to znam. Gde završavaju kese, flašice od onih pesticida, od onih stvari koje oni koriste? Ovi najmanji poljoprivredni proizvođači koji svojim običnim traktorima, prskalicama rade na njivi ili kad zaprašuju seme kukuruza ili sve ono što već rade, šta oni rade sa tim otpadom? Bace ga kod mene u Belegišu, onaj kanal Budovar koji više nema ribe, koji je nekad imao puno ribe, pobacaju tamo sve po ti, ili po putu uz put, ili zapale oni sami, naravno, to ne utiče na životnu sredinu, pa baš to utiče najviše na životnu sredinu, kad ga pobacaju po kanalima, rekama ili gde već što imamo, ili po onim uvratinama, ili zapale sami i odmah naravno zagađuju vazduh. Znamo da je sadašnja deponija na Rupovom salašu, tako zvana, možemo konstatovati da je zemljište oko nje već dobrano kontaminirano, jer atmosferske vode prolaze kroz deponiju i natapaju zemljište okolo. U slučaju ovog postrojenja, da li će se to isto dešavati? Pa naravno neće. U slučaju izgradnje ovog postrojenja, izgradnje postrojenja za rešanje ostalog otpada neće biti, znači bit će sve rešeno potpuno po standardima, evropskim standardima i po standardima razvijenih zemalja. Znate kako je sve, kako je život prosto napredao, tako i otpad se pojavljio onaj kojega nekad nije bilo. Nekad su mogle ovakve deponije da postoje. Nekad nije bilo mobilni telefona i baterije iz mobilnih telefona. Sada ih ima svuda u kantama za smeće po našim kućama. I znači rešavanje, još sam zaboravio da kažem što je jako važno, da imamo projekat koji treba da krene sljedeće godine sa nemačkom državnom vladom za zaštitu životne sredine. To je znači odvajanje smeća. Obuka, odnosno instruktaža prema građanima za odvajanje smeća. Tu će biti izdvojena isto. Solidna sredstva moraju biti izdvojena da bi se građani motivisali da razdvajaju smeće i da znači taj otpad koji je industrijski, ovaj otpad koji je komunalni, udvajaju nekoliko kanti, tako to funkcioniše u normalnom svetu. A nas život i ovo što se dešava i razvoj kompletno, znači svih segmenata života tera na to da moramo to da pratimo. Postavlja se pitanje transporta tog otpada. Kako da verujemo da će u ovom slučaju biti preduzete sve mere opreza u vezi zdravlja građana? Ovo čitam pitanje građanina Nebojše Jovića. Kaže, kako da verujemo da će u ovom slučaju biti preduzete sve mere opreza u vezi zdravlja građana kada opštinske službe ne stavljaju čak ni table na zabranjeno bacanje smeća, što je slučaj na spustavima na Dunav u Novim Banovcima gde se stvar otrgla kontrole? Ovo je možda više pitanje za čistoću, ne, ali evo da pojednostavimo, bezbednost transporta budućeg otpada do budućeg postrojenja. Pa naravno, evo, ovaj je građanin postavio jako dobro pitanje. On sam prije rekao ono sve što ja pričam sada sve vrijeme. Taj otpad što je bačen po spustavima, naravno, neće tu biti. Pa naravno će morati da uvedemo službe koje će to kontrolisati. Mi već, kao rekao sam, povedao sam bio masu, pokušavamo sa poljočuvarima da malo da navikavamo građane da ta biomasa, odnosno to je ono posle žetve kukuruza ili pšenice i tako, ne može da se pali po njivama, nego morat će se doveze na jedno određeno mjesto. Garantovat ćemo sigurno, pa sve ono će se pomeriti, sve će se pomeriti korak napred, znači bit će vozila koja će biti za taj otpad, morat ćemo da osposobimo naše javno preduzeće ili će to neko da radi privatno, nemam pojma sada, ili neko javno partnerstvo. Da li će biti posebne autocisterne, recimo, naravno, koje će prevoziti industrijski otpad? Naravno, da, bit će posebna vozila koja, pa naravno, to je kao i svuda. I sada postoje u Srbiji ovi koji izvoze. Mora da imaju specijalna vozila s kojim izvoze otpad, taj industrijski otpad u Beč. Postoji, pošto je stiglo dosta pitanja, evo, može čak i za kraj, neko je postavio pitanje koje sam ja vama mislio da postavim. Da li biste
Da li biste živjeli u blizini ovakvog postrojenja? Odnosno, vi ste iz Belegiša. Jeste. I kada ne budete predsjednik opštine, to postrojenje će postojati. Ono je na 10 km od Belegiša. Pa naravno, ja nikada se iz Belegiša neću odseliti i nemam još tako dug period života, ali kad sam već proveo ovolike godine u Belegišu, a imao sam mogućnosti da se preselim u Beograd, svojevremeno i dok sam bio fudbaler i dok sam radio u IMT-u, nisam nikada imao želju, niti imao volju da odem iz svog sela, iz svog mesta, niti imam nameru da do kraja života ode. I uopšte se ne plašim. Rekao sam da sam video u zapadnoevropskim zemljama da je to mnogo bliže naseljima nego što će ovo postrojenje biti. I sigurno, toliko sam odgovoran čovjek i imam familiju, imam decu, imam već i unuku, tako da nemam sigurno nameru da radim ovako nešto, niti imam interes. Ja sam u principu, Belegišani me moji jako dobro znaju i siguran sam da niko ne sumnja u Belegišu ovo što ja radim, jako posvećen interesu građana i posvećen građanima, zato što prosto nemam drugu ambiciju sem da nešto za sebe ostavim kvalitetno za život svih naših građana, odnosno naše dece. Polako probijamo termin emisije, ali pošto smo počeli malo kasnije, malo smo i produžili emisiju. Ovo je samo jedna u nizu emisija gde ćemo se baviti ovom temom. Pozvaćemo i one koji su za i oni koji su protiv realizacije ovakvog projekta. I evo, možda poslednje pitanje, da li biste vi pristali da gostujete u jednoj polemičkoj emisiji, naravno, gde biste ukrstili stavove sa protivnicima? Uvek, naravno, samo mislim da nije problem i treba da razgovaramo i spreman sam uvijek i razgovarat ćemo, ali mislim da smo ovu temu otvorili prerano i da su razlog izbori. Jer mi smo daleko od izgradnje postrojenja, ponovo podlačim, ali ja bi jako bio srećan da dođemo do nekih finalnijih, da kažem, momenata kad bude izvesno, kad se bude bar radila projektna dokumentacija iz koje će se mnogo toga više vidjeti. Uticaj na životnu sredinu. Sva ta dokumenta morat će da budu po svim standardima najrazvijenijih evropskih zemalja. Tako da, mislim, nije problem, ali uvek sam spreman da ukrstimo. Pošto ja, ne znam, ja mislim da ja mogu s jednom rečenicom da pariram. Gde je sada sav taj otpad o kome pričam? Samo ko mi odgovori gde je sada poljoprivrednici, da li su oni toliko ažurni, a i ako su ažurni, pa donesu one flašice i one kese i ono kući, gde ga bace? U kantu za smeće. Pa opet završi na deponiji ovoj o kojoj pričam. Znači, prosto, ja mislim da je stvar jako jednostavna svakom ko hoće da shvati. Mi hoćemo sav kompletan otpad u Staroj Pazovi, hoćemo da budemo pioniri u tome. Hoćemo da, znači, već smo korak ispred ostali, čuli ste i da je sinoć prvi potpredsjednik vlade i sigurno budući premijer rekao da je Pazova od 5 najrazvijenijih opština. Mi pravo hoćemo da ispratimo taj trend. Ovo nisu samo naši rezultati. Ovdje je sistem postavljen mnogo ranije. Govorimo o našoj opštini. I zaista i svi prethodni ljudi koji su vodili opštinu imaju određen rad na tome. I sada mi samo treba nastavimo u tom smjeru korak po korak napred. Jer određene opštine i već iz naše komšiluka daleko su zaostale Starom Pazovom i neke koje su bile medijski propagirane kao da su najbolje u Evropi, daleko su zaostale Starom Pazovom. Verujte, ovo sada polako dolazi, vide se polako rezultati. Mi ćemo nastaviti tako da radimo. A uvek sam spreman, znači, za dijalog. Kažem, izgradnja postrojenja je još uvek jako, jako daleko. Građani još nisu treba ovo što da budu zabrinuti, oni koji brinu ne moraju budu zabrinuti. A ovi koji veruju u mene, u ovu vlast, u ministarstvo republičko, u pokrajinski sekretarijat, u Evropsku uniju, u organizacije zaštite životne sredine na evropskom nivou, znači nemaju razloga ovo što je zabrinuti. Gospodin Radinović, ja vam se zahvaljujem što ste gostovali kod nas. Izvinjavamo se građanima ako nismo pročitali neko njihovo pitanje, to je samo zato što nismo imali vremena, probili smo termin. Dakle, ovo je bila emisija Strogo lokalno. Naš i vaš gost je bio predsjednik opštine Đorđe Radinović i slede vesti. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promijenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.